Ček. Devojčice, ti si imala sreću? Da. Kako se zoveš? Minja. Jesi do sad dobijala paru? Ne, nikad. Nikad? Nikad. Ni ovde, ni kući. A kući? Kući da, ovde. Kući jesi? Je to bilo dogovoreno ili ovako kad si bila mama? Ponekad da, ponekad ne. Jel tako? Koliko imaš godina? Koji si razred? 11, 5. U, super, 5. razred. Šta si zamislila kao najlepšu želju kad si otvorila parča klanu? Pa, zdravlje i sreću. Zdravlje i sreću od te ljubna maca. Bravo. Zlata, evo, sad će... izvoli, to je tvoj. Hvala. To je zlatni koji si dobila, neka ti taj zlatni podari još više sreći zdravlja. Hvala. Kamu, pokaži mi da vidim. Evo. Ja, što je lepo, kamu. Super, da čuvaš to. Naravno. To će ti donosi sreću.